Meni je jako drago da je naš gost Bojan Krstić, direktor osnovne škole Njegoš, škole koja poslednjih godina beleži značajne rezultate ne samo po broju upisanih učenika, već i po metodologiji rada, a postala je jedna od prvih takozvanih otvorenih škola, škola za čitav kraj. Ideja, naravno, dolazi od ovog gospodina ovde. Bojane, dobro jutro, dobrodošli, čestitamo dobro, hvala, školi. Pozivu. Znači, dan, koliko, 130... 133. rođendan osnovne škole Njegoš. Pa je to skoro pa najstarija škola. Tako, druga u gradu, posle osnovne škole učitelj Tasa, našeg najstarijeg niškog učitelja. I kažu, da ne zvučim neskromno, da nešto što dugo traje da vredi. Da ne vredi, ne bi trajalo. I da ako bi uporedili sa univerzitetima, ima mnogo savremenih univerziteta danas u svetu, ali Harvard i Oxford su ostali to što su ostali jer vekovima traju. Skoro vek i po naša škola traje pod raznim režimima, i okupatorskim, i svakojakim. Nismo menjali naziv škole. Imali smo tu sreću da evo 133 godine nosimo taj isti naziv najvećeg srpskog pesnika koji je bio malo i na udaru u Crnoj Gori. Pa dobro, ne znam kako će sad da se ponašate, valjda će sad nešto se promeni, ali ne da je bio na udaru, nego neki su se i odrekli Njegoša. Tako je. Boga mi u poslednjih deceniju i po dve. Ne samo mi u našoj školi, već i mislim da čitava Srbija se nije odrekla i da izuzetno ceni njegov značaj za prosvetiteljstvo na ovim prostorima. Tako da škola traje, preživela je velike promene, naravno, u duhu vremena, ali smo tu gde jesmo sa mnogo novih stvari. Nikad nije prestajala da radi, je li tako? Tako, čak je gorela na samom osnivanju. Pod okupacijom se održavala se nastava po privatnim kućama, selila, ali kontinuitet učitelji nastavnika nikada nije prestajao, na što smo naročito posebni. Bilo je to zanimljivo. Pazi, imali smo na levoj obali Nišave osnovnu školu učitelj Tasa, pa nije bila na periferiji tu, a na desnoj obali Nišave, tu nedaleko od Jagodin Male, gde je, ajde kažemo, i najstariji antički Niš bio, i tu gde je bilo naselje, to je prva škola na toj desnoj obali Nišave. Tako je, od koje su nastale sve ostale naše drage komšijske škole, sadašnji Stefan Nemanja, Čegar i kasnije Miroslav Antić. Dakle, one su sve nastale širenjem kadrova iz osnovne škole Njegoš i širenjem naselja na tu stranu grada. Da, tri škole. Te tri škole. Nemanja, Čegar i Miroslav Antić. Tako. Nastale iz osnovne škole Njegoš. Dakle, opet smo neki utemeljivači prosveti i obrazovanja sa ove strane Nišave. Da, zanimljiva je i biografija osnovne škole Njegoš. Vi ste dugo bili, pa ste i skoro bili ponovo škola koja je obučavala, jel da, one koji nekada nisu završili školu. Tako je, i dan danas. Dakle, škola za odrasle, ili tako? Tako je, škola je danas savremena škola koja ima sve oblike obrazovanja. Mi imamo dva odeljenja predškolskog obrazovanja, to su predškolci, pripremna nastava sa kojima rade vaspitačice, osnovno školstvo, 16 odeljenja i 7 odeljenja funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih koje se nalazi u našem istorijenom odeljenju na nekadašnjem, kako ga poznati je svi u gradu znamo, Radničkom univerzitetu, gde radimo sa raznim ugroženim strukturama, ljudima koji iz raznih životnih priča nisu mogli da završe osnovnu školu. I to je poseban deo škole na koji sam ponosan, posebno na uspehe koje ostvaruju i posebno u vreme pričanja o vršnjačkom nasilju i opšte o nasilju u školama, uvek kažem svima, dođite u istorijno odeljenje da vidite kako u jednom odeljenju može da bude jedan stari od 16 plus godina naš učenik srpske nacionalnosti, pored njega takav isti učenik romske nacionalnosti i jedan migrant i svi u istom odeljenju. Dobro, ajde sad da budemo. I svi u istom odeljenju i nema sukoba i nema tuča, i ima različite vere, različite kulture, različitih jezika i može da funkcioniše, ali je potrebno mnogo entuzijazma i rada sa njima. Iskreno, Bojane, ja nemam neko posebno čuđenje kad je reč o tome Srbi Romi. Ja sam odrastao u kraju gde smo razred delili, učionicu delili, gde smo živjeli, gde smo sarađivali, gde je bilo potpuno drugačije vreme,
Ali to sa migrantima, to jeste zanimljiv moment. To jeste zanimljiv, naročito u trenutku kada u nekim gradovima Srbije ima protesta i problema, objektivno i problema, zašto to ne reći? Dakle, mi nismo kao škola postavljeni tu da postavljamo pitanja čemu migranti i šta će oni našoj zemlji i tako dalje. Time neka se bave lica koje su po svojoj profesiji zadužena. Ono što mi možemo da kažemo da grupa migranata koja prođe kroz naše školstvo u periodu dok je u gradu ne napravi ni jedan problem Nišlijama, da su izuzetno aktivni, imamo izuzetnu saradnju sa centrom gde borave, da su na putu dom, škola, da rade, uče, onda odu u neku drugu zemlju, jave se otuda, nose prelep utisak u Srbiji i za sve vreme boravka u Srbiji Nišem se građani šetaju bezbedno. Sasvim je drugačija priča, možda baš zato što se ozbiljno sa njima radi. I ja moram da iznesem takođe svoje pozitivne impresije o migrantima koji su bili udivljeni, koji su pohađali školu i utiscima ljudi koji su sa njima sarađivali. Moram da kažem da mi je prosto neverovatno zvučalo kada čujem tu decu kako su savladala srpski jezik i kako čak poprilično tečno, što je bilo šala na račun Karađorđevića, kaže ovo, dece migranti brže naučiše za dve, tri godine jezik od prestolonaslednika. A njemu teško išlo. Takođe, kada sam slikao sa koleginicom Danijelom Ivanković migrante u kampu dolu Preševu, kad ih je bilo nekoliko stotina, ovako moram da kažem da sam poneo dobre utiske. Međutim, to što se dešava u Evropi ni u kom slučaju ne treba da baci senku na situaciju Srbije. Srbija i migrantima nije zanimljiva, niti interesantna i dobro je da tako ostane. Slažete se, gospodine Krstiću. A neka odavde ponesu najlepše utiske. I to je neka i za njih bude dostupno to veliko srpsko srce i to gostoprimstvo. Pa velikim zalaganjem i saradnjom sa zavodom gde inače borave i naše škole, oni su, kažem, izuzetno disciplinovani, željni da nastave sa svojim znanjem. Mi smo imali državnog prvaka u kriketu, državnog prvaka Afganistana koji je bio naš đak, koji se javio iz Belgije, pun utisaka. Tako da, ponovit ću, da li se nekome dopada, zašto su migranti u Srbiji ili se ne dopada, to ostavljam njemu, ali ono da se ništa strašno nije desilo, niti krađe i pljački, nasilja, silovanja i sve o čemu se u negativnom kontekstu priča u svetu o njima, u Nišu se ne dešava. Na prolazu kroz Niš oni su uključeni u školski proces, vrlo brzo napuste zemlju i za sve to vreme su zadovoljni i oni i mi i čitav naš grad je miran i bezbedan, tako da mislim da ne treba osuđivati to što smo ih uključili u školski proces. E dobro, govorimo i zaista je lepo i ovo je niška priča, apsolutno, kada govorimo o školama i koristit ćemo upravo ovakve dane škola da progovorimo i prokomentarišemo neke stvari, a meni se jako dopala ideja, gospodine Krstiću, kada ste mi pričali, pa ima jedno, dve godine, i kaže, želim da školsko dvorište i škola bude za čitav kraj, kao što je nekada bila. Nekada, kad smo ja i ti bili momci, tinejdžeri, a tu smo isti godina, ove škole su bile mesto gde smo se mi okupljali, gde smo im prepodne, tokom dana igrali futbol, tokom raspusta, uveče, gde ćemo, idemo u školsko dvorište, to ti je bio grad, škola okupljanje. I to je bilo masovno okupljanje, niko nije lomio, niko nije uništavo, niko nije kidao brave. Dobro, crtali smo, ispisivali kredom po zidovima, taj plus ljubavne poruke, nije bilo govora mržnje, nikako govora mržnje, ljubavne poruke. Da li je zaživjela ta ideja da osnovna škola Njegoš bude za čitav kraj, otvorena online, što bi se reklo, 24 sata dnevno? Izuzetno je zaživjela i mi nismo stali sa tom akcijom. Dakle, meni je srce puno kada vidim da i vikendom je škola puna roditelji i dece. Svako ima svoju oblast zbog čega je tu došao. Neko je došao trotinetom ili biciklom, rolerima na saobraćajni park da poseti. Neko je na ljuljaškama, toboganima, onim venjacima da u tom delu. I neko je u sportskom delu gde smo skoro postavili i 4 stuba za koš. Ovo što sada vidimo je deo naše priredbe za dan škole. Naš tim za kulturu nije dozvolio da ova deca budu uskraćena za dan škole zbog toga što je došla pandemija
COVID-19. Nisu učenici krivi zbog toga, još manje roditelji i nastavnici. I mi danas na prvom času ono što je trebalo da se emituje u sali pred gostima, onaj čitav program, smo nasnimili poštujući mere bezbednosti koje nam je izrekao tim za bezbednost. Možemo da je čujemo za kratko. Ajmo da je čujemo. Ovo je jedna od tačaka koja je preskočena. Vidite na ovo bezbednosti sa maskama, orkestar je svirao. Ima tu muzičkih tačaka, nastupali su samostalno bez maski, grupno sa maskom. Napravili smo jedan improvizovani studio gdje su se tačke nasnimavale kako bi ceo program ipak zaživeo. Dakle, to je način kako obeležiti ovaj dan škole online. Nismo srećni zbog tog online, ali nužda je i takva je situacija. Ali će deca danas vidjeti priredbu koju im dugujemo povodom dana škole. I to ste vi osmislili, tako, zanimljivo, zanimljivo zvuči. Kaže, napravili priredbu onako kako je bilo moguće. Kako je bilo moguće. Ovo bi vidjeli na bini da je bilo moguće, pošto je nemoguće zbog zabrane grupnog okupljanja. Cela priredba je predstavljena kroz jedan videozapis. I ovo tu što želim da kažem, na svakom danu škole nekako direktor pohvali najuspešnije učenike i najuspešnije nastavnike. Ja sam i na ovom snimku i sada želim javno da kažem, pohvalio sve zaposlene, sve učenike i sve roditelje na ozbiljnosti i istrajnosti da u ovim teškim uslovima ne zatvorimo školu, da shvatimo da je COVID svuda oko nas i da moramo da se ponašamo bezbedno. Hvala Bogu, mi imamo direktnu nastavu, mi ne držimo online nastavu. Kod nas ne postoje radne i neradne nedelje kada deca dolaze u školu svake druge, treće, dolaze svakog dana. Podeljeni su u bezbedne grupe i zahvaljujući tome nemamo nijedno bolesno dete, na što sam izuzetno ponosan i želio bih da ovo ovako potraje cele školske godine. Da, dobro je da postoji tog socijalnog kontakta, što kažemo, u skraćenom obliku, ali da postoji. I koliko vidimo, imate muzičke sekcije, svira se i violina, i gitara, i klavir. I videli smo na uvodnom izlaganju onaj saobraćajni park. To je stvarno lepo, onako, i za vidjeti. I stvarno je dobro biti i za školu, ali i za čitav kraj. Tako, mi nismo ni odustali od naše ideje da budemo domaćini državnog takmičenja i saobraćaja. I ako Bog da, naredne godine, ako se vratimo na redovnu nastavu sve škole, bavit ćemo se time. Ovo su najmlađi predškolci i njih nismo izostavili u ovoj priredbi i oni su dali svoj doprinos. Ovo je vežbano ponaosob sa svakim i snimano je svakog dana u tom studiju pomalo. Snimano je i telefonima, snimano je i kamerom, čime je snimalo, ali na kraju se ovako lepo izmiksovalo i deci danas puštamo priredbu kao što su navikli svake godine, jer nisu oni krivi da ova generacija ostane bez priredbe povodom dana škole. Če lepo ste to napravili. Pravi filmčić, svaka vam čast, gospodine Hrstiću. Lepo je baš to i s ponosom, eto, kao nositi ime Njegoš. E, malo pre pričali smo o tome da je školsko dvorište i škola otvorena za čitav kraj. Čuvamo tu školu, ima li grafita? Kradu li se brave, slavine itd.? Ima povremenih ispada, moram da kažem, ali u jako malom broju. Na sreću. Želim da zahvalim i policijskoj upravi Panteli koja redovno patroliraju u toku noći. Dešavaju se da se na kapi koja je, ne znam, otvorena 24 sata baš zbog toga da bi mogli da se posete školu kad žele, da se kvake na otvorenim kapijama polome, pa se kasnije postave, da se skine neki znak, da se izobesti nestašluka, hormona, gena, puberteta ili čega već, pijanluka, napravi po neki sitan ispad, ali hvala Bogu vrlo se brzo pronađu krivci, mi to saniramo i već sutradan u toku dana vidimo puno dvorište dece i čitavih porodica, što je i smisao našeg dvorišta. E sad molim za fotografije iz mog kraja, Bojane, to sam ostao duže malo pre gledocima, u subotu bio na Malobubanjsku pijacu, i u povratku novinarsko oko zapazilo nešto čime se ne ponosimo. Dakle, molimo sve one, nije krivo to školsko dvorište, postoji mogućnost, možemo da odemo. Evo, ovo je ograda osnovne škole Kralj Petar I. Karađorđević, a
ovo pored je očito šup. Neko je rekonstruisao i bacio taj šut uz samu ogradu. Dakle, od ove pozicije do gradske deponije, možda kilometar i po dva, mogu je to odnese do tamo. Takođe, mogu i da pozove medijanu kod kuće kada rekonstruiše da doteraju sanduk. Sve se to radi. Ovo je zaista neprimereno za život u gradu, da se na ovakav način. Ajmo svi sada rekonstruišemo kuće i da svi ovako uradimo, na što bi nam grad ličio. Kad smo kod ovoga, samo bih želeo da dodam, kada nema pandemije, kada nema ovakvih mera, mi dva puta godišnje organizujemo akciju koja se zove Svi kao jedan na dobrovoljnoj bazi i onda dođu dobrovoljno roditelji, zaposleni i učenici, lopatama, grabuljama, džakovima i onda apsolutno očistimo celo dvorište koje zauzima više od hektara površine i ima puno travnate površine koje treba negovati. Tako da zahvaljujem i na toj dozi odgovornosti i razumevanja roditeljima koji se uvek odazovu toj akciji zajedno. Možemo mi pozvati medijanu i čekati 2-3 radnika, ali kada dođemo nas stotinak što radnika, što dece, što roditelja i kada počistimo to dvorište, onda zajedno u našem venjaku i našoj letnjoj učionici popijemo sok, kafu, počastimo decu. Opet negujemo drugarstvo među učenicima, prijateljstvo među roditeljima, ali i odgovornost da je to dvorište naše, nije školsko. Naše je, to je dvorište svih meštana opštine Pantelej i zato ga čuvamo svi zajedno jer je naše i hvala Bogu ovakve snimke kao što smo malo čas vidjeli nismo imali, naprotiv, pomagali su nam u čišćenju svi roditelji, komši i još jednom im beskrajno zahvaljuju. I ta solidarnost, to je nešto što mora da negujemo. I sad ću ja otprilike da ispričam recept iz mog kraja, da kaže, ajde da prestanemo više da kukamo, ko neće i zašto se većina ne odaziva na akciju. Ajmo da vidimo ko hoće i da budemo važni mi sami sebi, da sprovodimo akcije. Ako nam se neko priključi, dobro jes. Imam grupu od 5-6 mojih drugara gore da dosta vremena tokom leta provodim, Kusača, Sićevo. E, i nas šestorica, petorica, šestorica, redovno, otprilike mjesec dana, sprovodimo akcije, da li popravljamo put, zelenilo, sređujemo nešto, ali mi se družimo i prestali smo da komentarišemo ko neće se priključi akciji, jer smo mi dovoljni, mi smo ti koji želimo i želimo da uz taj posao koji obavimo izviđamo se, podružimo malo, negujemo to. I zaista sam ponosan na te moje drage komšije i taj entuzijazam. Reći ti, Bojene, ja sam najmlađi među njima. Ti je sve jasno. Nažalost. Nekako što smo stariji, to smo odgovorni. Odgovorni, jeste. I nije bitno. I nećemo da se osjećamo ko neće. Ajmo ko hoće i da pravimo akciju. I da ne bude nam krivo. Ako neće, neće, to je njegov problem. Ako ima dobre volje, nek se pridruži. Kaže, bolestan, možda kuvaš kafu, možda praviš društvo, možda pričaš nešto. Da zavljaš. Svako ima svoje mesto u toj radnoj akciji, ali smo se otuđili. I zato kad čujem tu priču, ja sam strašno srećen. Ja to doživljam i znam koliko je lepo. Malo radiš, malo, 2, 3, 4 sata, ne možda da kažeš, se ne umoriš. Ali tu si, neki socijalni kontakt, neko druženje postoje, neka šala, neko zadirkivanje, neka, da ne kažem, ona slovo z, ali dobra z, i tako dalje. Upravo prošlog vikenda jedna grupa roditelja, u petak su se došli kod mene, se organizovala da pomogne da okačimo dve table za koševe u našem sportskom terenu, gde smo napravili dva košarkaške ili 4 terena za basket, da okače kako bi i deca i mi, takozvani stariji omladinci koji još uvek volimo sport, mogli u slobodno vreme da dođu na jednu partiju basketa ili košarke i njima zahvaljujem. Dakle, ima ljudi i uvek je bilo u svakoj branši, u svakom komšiluku i oni koji bi da slome, ali i oni koji bi da nešto novo naprave. I ja im zahvaljujem na tome. Vrlo često su kod mene u kancelariji sa idejama šta i kako mogu da pomognu. I mislim u ovo vreme gde je nešto destruktivno, mnogo naglašenije od kreativnog, to velika retkost, te ljude izuzetno, izuzetno poštujem. Zahvaljujem na svim idejama. Mnoge stvari smo ostvarili, farbanje i pripremanje odbojkaškog terena, spremanje košarkaškog, betoniranje staze da deca ne bi dolazila i gazila po blatu, otvaranje nove kapije. Dakle, mnogo stvari smo
odradili zajedno, ne samo čišćenje, tako da u ovom delu naše škole ima mnogo dobrih i reći ću velika većina razumnih ljudi i roditelja, zato smo i sve ovo uradili zajedno. Također, među prvima sa onolikim dvorištem ste mogli da vidite još u dvorištu da roditelj ulazi, stavlja masku i kada je u dvorištu samo do škole, ne želi da uđe unutra, stavlja svom detetu masku, podsjeća ga da ima redovno dezinfikovanje ruku. Dakle, i tu smo u društvu podeljeni da li su mere bezbednosti preterane, da li je preopasan virus ili ima neki koji misle da je to sve farsa. Vojne, niko nikome ne brani da kod kuće razmišlja kako želi da razmišlja. Ali ima svoj stav koji će u krugu prijatelja da iznese. Možda se i naši stavovi razlikuju poprilično od onih zvaničnih stavova, ali nećemo da kršimo neka pravila koja postoje i nešto što je propisano. Nosit ćemo masku u zatvorenom prostoru, u gradskom prevozu, nećemo drugima, pa i sebi da pravimo problem. A to što se ne slažemo, to se ne slažemo za prijatelje, u krugu prijatelji iznosimo stavove. Ali zato mora se poštovati. Tako je, tako je. I to su preneli na svoju decu, na naše učenike. Upravo smo to pričali da mi smo objašnjavali na roditeljskom sastanku da treba sa decom govoriti o ovom zakonu kao sa držanjem pileta u rukama. Ako ga previše stegnete, ugušit ćete ga, ako otvorite, previše odleteće. Dakle, ako kažete preširoko, nije ništa, deco, to nije ništa strašno, družite se, zarazit će se. A ako ih preplašite, beži od drugara, zarazit ćete, razbolećeš se, umrećeš, uticat ćemo na njihovu socijalnu razdaljenost, nedrugarstvo i ostalo. Dakle, treba blago objasniti, jeste, moramo se paziti, ali da ne zaboravimo drugove, drugarstvo. Dakle, čitavu priču, kažem, poistovetili smo sa držanjem ptice u rukama. To i država treba da čuje, naša vlada. Dakle, i vlada mora kao pile da drži. I tako smo preneli informacije. Dakle, nikako vanredno stanje, policijski čas, ali nema ni opušteni. Nisu ni preplašeni, nisu ni previše slobodni i ja opet zahvaljujem im i na tome. Bojne, hvala puno na ovoj divnoj priči. Koristit ćemo i kada je reč o drugim školama, ustanovama, da ovako u niškom programu govorimo o niškim stvarima. Drago mi je da je škola otvorena, drago mi je da ljudi čuvaju taj kraj, da imamo dobar park, drago mi je da ste ambiciozni i da su nam čitave godine nekako dobre priče dolazili iz osnovne škole Njegoš. Nadamo se da će tek dolaziti. E, tako. Hvala, Bojne, još jedan.